Danas sam ubacio da možemo da se tradeamo sa bilo kojim mobom u Minecraftu. Znači, bukvalno možemo da dođemo do skeletona i da se tradeamo sa njim i možemo da dobijemo jako OP custom stvari. Dakle, ovo će da bude prezabavno i obavezno ostavite do kraja. A sada, pre nego što padne noć, morat ćemo da pripremimo neke stvari koje će nam biti potrebne kako bi mogli da se tradeamo sa svim ovim ovde mobovima. Ok, znači, za početak nam treba mnogo emeralda i emeraldi su sakriveni vamo u ovom ovde selu, tako da ćemo da ih pronađemo. A vi ljudi, kako bi mi pomogli da ih pronađemo, morate da uradite 5 sekundi izazov. Znači imate 5 sekundi da lupite like i da se subscribe-ujete na kanal. Idemo brzo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lupite like, lupite taj subscribe. I ako uspite, pišite jesam dole u komentarima i dobijete srce u komentaru. Ok, a sada iz nekog razloga nemam skin zato što smo trenutno u 1.19 verziji, najnovije Minecraft verziji, tako da ćemo malo i to da istražujemo. Tako da to će da bude mnogo, mnogo zanimljivo. A sada, hajde da napravimo znači ove obične alatke za početak. Treba nam prvo jedan pickaxe, ok, dajte mi pickaxe, ok, evo ga, i sad vam treba cobblestone, ok, evo ga ovdje cobblestone, lagano ćemo da ga nađemo, i znači mobi sa kojima možemo se tradujemo su sljedeći, znači skeleton, creeper, blaze, iron golem, pig, sheep i chicken, tako da, dok pade noć, moćemo se tradujemo, tamo sam vidio da mislim da ima ovca i pig, tako da ćemo sa njima moći da se tradujemo, tako da to je jako, jako dobro zapravo, ok, i fali nam još samo 3 kamenja, i onda moramo da imamo da pronađemo emeralde, znači nalaze se negde ovdje u ovim kućama, i onda moramo da ih pronađemo, ok, u ovoj kući nije definitivno, i onda ćemo sad da vidimo u kojoj kući se nalazi emerald, i sad, šta nam treba, znači treba nam emerald i treba nam chestovi, i za malo sam napravio pogrešnu stvar, ok, evo ga sad je sve ok, ok, top, ajde da uzmemo sad ovoga, ok, uzet ćemo što više možemo, tipa, šta znam, 5-6 komara, zato što će nam trebati jako dosta chestova, ok, evo ga ovako, 7, ne možemo ovo da srušimo, možemo ovako, ok, mislim da je to definitivno, i ajde sada da vidimo gde bi ovdje mogli da budu emeraldi, ok, ajde idemo redom, idemo prvo da vidimo u ovoj kući da se nalaze emeraldi, samo da vidimo gde je ulaz ovdje zapravo u ovu kuću, ne, ovdje nema emeralda, ok, ništa toga, e, s njim možemo se tradeamo, ok, ali prvo nam trebaju emeraldi, ajde da vidimo, ok, ove dve kuće nisam proverio, idemo da vidimo ovdje i evo ga ljudi moji chest, ok, 64 emeralda, mislim da je to dovoljno i sada idemo da napravimo stvari koje su nam potrebne za tradeovanje, znači uzmemo ovako postavimo emeralde i postavimo chest i dobijemo, kao što vidite trading item, to se tako zove tako da ajde napravimo dva ovako chesta ok, to je to, a još jedan ćemo da napravimo za svaki slučaj, i sada imamo 16 trading itema i sada ovo bacimo na moba s kojim želimo da se tradujemo i bukvalno to je to. Ok, ajde želimo da se tradujemo sa Iron Golemom, ok, dođi buraz, ok, izvoli i sada idemo da se tradujemo s tobom i ajde ne mogu da uđem u trade, evo ga, znači mogu dobijem Iron Rocket Launcher za 4 ova, ok, ajde daj mi 4 ova i zašto nisam dobio Iron Rocket Launcher, čekajte, znači 1, 2, 3, 4. Ok, to je to. I hoću ovo i daj nam Iron Rocket Launcher. Ok, imamo to. Uzet ćemo i malo Irona, jer što da ne, kada imamo koliko želimo. Ajde, uzet ćemo malo više ovako. Ok, to je to. Imamo sada 30 komada. I šta je sad ovo? Šta je ovo? Ste vidjeli? Napravi se eksplozija i dobijemo mnogo blokova od Irona. Šta? Gledajte ovo, znači mogu da bacam. Ja, ljudi, vi mene zezate. Gledajte ovo. Gledajte ovo što ja bacam. Ja sad imam ovdje beskonačno Irona, ljudi, bukvalno. Koliko je ovo? A ja ljudi, ajde napravimo sve OP stvari, brzo, brzo napravimo armor, čekajte. Ok, ajmo ovo. Ok, to je to. Pravimo ovo i još nam ovo treba. Ljudi moji, pa vi mene zezate da je ovo jako OP, da sam ja sad dobio sve ovo samo zašto sam tradeovao sa Iron Golemom. Ja, evo, ja ne mogu da verem, ja ne mogu da verem. Ok, eno ga vamo imamo kokoške, imamo ovdje sheep, imamo i pig, ok, s njima možemo se tradeovati. Ok, ajde dođi. Da vidimo šta ti imaš da mi daš da se tradam s tom. Daj mi nešto dobro da je. I šta mogu dobijem? Mogu dobijem sheep mount. Ok, ajde šta je ovo? Ajde da uzmemo. Znači 1, 2, 3, 4. Ok, to je to. Uzmemo sad to. I treba nam malo hrane. Tako da ćemo uzeti malo i hrane. Šta sad kaže? Stand on the grass and right click. Ok, ajde da vidimo. Čekaj, šta se desi? Čekajte. Znači ja mogu da dobijem regeneration i strength. Zato što imam ovaj sheep mount. Znači ovo meni daje na svaki 8,5 sekundi mogu da se tradam s ovim. I sad me skeleton gađa i sa skeletonom isto možemo da se tradujemo. Tako da ajde dođi vamo skeletonu da se tradujemo s tobom. I ne, nisam dobro bacio na njega. Čekajte, ajde ovako. Ok, to je to. Sad možemo da se tradujemo s njim i valjda me neće napadati. Nemoj da me napadaš bre. Ok, možemo da dobijemo machine bow. 1, 2, 3, 4. Ok, uzet ćemo sad ovaj machine bow. I uzet ćemo malo strela. I šta sad mogu s ovim? Ok, mogu da ispaljam. Šta se ovo dešava?
Mogu da ispaljujem strela beskonačno na njega. Ljudi, ja sad imam beskonačno strela koje mogu sve da ispaljujem na ovog lika ovde. I okej, sad on beži definitivno od mene. I Iron Golem će ga ubiti, najverovatnije. Okej, to je to. I sad, znate šta je fora, ljudi? Treba mi hrane. Treba mi hrane pre nego što imamo da se tradeamo dalje. I... Iron Golem napada, okej, neće da me napadne Iron Golem. Tako da trebam da napravim bolji pickaxe, definitivno, kako bi uzao da napravim pećnicu. Okej, to je to. I sad nam treba pickaxe, tačnije furnace nam treba. Okej, idemo to napravimo da stavimo da su ovo sve ovde, znači peče, onda idemo da pronađemo i ove ostale mobe. Znači sad nam treba još pig i chicken i creeper, da, to je to. I onda smo sve popunili. Okej, ajde sad da napravimo, znači, ovo i da se sad ovo prži. Okej, to je to. Nemam uglja. Nemam uglja, zato ću morati ovako da pržim. I da, ovo je problem sad. Čekajte, 6, 7, 8. Okej, ovako. Bum, to je to. Bum, ovako. I sad se ovo postavim unutra. Okej, to je to. Zato što mi bukvalno ne treba. I samo ćemo da nosimo ove specijalne moći koje imamo. Znači, pogled to što svi imamo od specijalnih moći. Ja ne mogu bukvalno da verujem. Okej, to je to, super. Daj mi ovu jednu hranu. I okej, tamo vidim pig, okej, to je to, idemo do nje i gledajte sada, ja bacam ovo, eksplodira, sve eksplodira predano kad bacimo, ja ne mogu da vidim koliko je preko. Okej, evo ga creeper tu ispred, ovo je zapravo jako dobro i neću da gubim, čekajte, mora da dođe on ovde, ajde dođe vam creeperu. Okej, to je to, neće valjda da eksplodira, ali neće eksplodirati, okej, sad neće da eksplodira, to je super, okej, to je taj, beži tamo i aj šta mi ti daš, eksplodiruje, jao ljudi, ovo je problem, eksplodiruje, zašto je eksplodirao? Čekajte, daj mi ovo, moram da se regenerišem. Zašto je eksplodirao, brat? Nije trebao da eksplodira, alo. Okej, moram da pa... Evo ga pig, daj s pig ćemo da se tradeamo. Okej, dođe vamo pig. Bum, ajde vidimo šta imaš ti da mi daš. Ajde, uđi se u trade. Neće da mi trade, okej. Daj će mi pig sword. Daj mi to da imamo. I tamo ono mora testirati, pošto me napada ovaj. I šta, kada udarim nekoga... Čekajte, kada udarim nekoga, ja dobijem hranu. Ja sad imam infinite food, ljudi. Ja sad imam infinite food, ja ne mogu da verujem koliko je zapravo dobro. I sad nam je ostao još chicken i creeper. I ovdje je ispred creeper, ja odmah da se tradeamo, znači bacimo na njega. Ok, to je to, uđemo tu, bacimo ova 4 i uzmemo to. I to je to! Jesam uzao sam ovaj creeper pickaxe, šta god daj ovo. I ne znam šta je sad to, šta mogu s ovim? Čekaj da im, ću eksplodirat ja. Ok, da sam gubio, šta kaže? Čekajte, breaks a block to explode doesn't work on with all blocks. Znači, kada srušim blok, ja eksplodiram. Znači, kada srušim blok, ja eksplodiram, eksplodira sve što je ispod mene. Ovo je jako dobro, ovo je zapravo jako dobro. Evo, gledajte, sad gađamo malo ove ovde. Ok, to je to, pomerite se tamo. I šta mi sad treba? Fali mi još chicken. Aj, chicken moram da nađem. I ja ne mogu sad iz prve da ubijem ove likove ovde, ne mogu. Ali, ok, imam ovaj ship mount, tako da mi ne može niko ništa. I gde sad chicken? Bukvalno, hoću da nađem kokoške. Da li je moguće da kokošaka ovde nigde nema? Bukvalno, mora da ih bude, definitivno. Zato što je ovo selo i ovde treba da bude kokošaka. I posle kokoška će nam ostati još jedan mob. U pitanju je Blaze. Blaze ćemo morati da samanujemo, zato što nema šanse da idemo do... eno je tamo kokoška, da? Nije. Blaze ćemo morati da samanujemo, zato što nema šanse da ćemo da idemo do nedera. Tako da, ajmo da to uradimo. Summon Blaze. Ok, to je to. Sad kad je tu, bacimo ovo na njega. Ispamujemo desni klik. Uzmemo ovo, šta god da je. Fireball staff. Šta je ovo? Šta je ovo? Molim? Desni klik. Gađam fireballovima. Desni klik, gađam fireballovima, ljudi. Jer vi vidite ovo? Ovo je bruka, ljudi moji, ja ne mogu da verim koliko je ovo dobro. I sad, ajmo da, you must stand on the grass to use item. Ok, moramo da stojimo na grasu, stojim na grasu sad. I dalje ovo toliko brzo, ljudi, ja ne mogu da verujem. I sad ja ne mogu da nađem chickena. Ja ne mogu da nađem chickena, ništa, ajde da ga summonujemo chicken. Ok, summon chicken, ok, ajde dođi, idemo sad da se tradeamo s tobom. I ti možda nam daš parašut. I ok, ajde sad da rezimiramo šta smo sve dobili. Znači imamo kao prvo pig sword koji kada udarimo nekoga, on nam dropa hranu. Evo gledajte, znači udarimo nekoga, dropa nam hranu, imamo hrane koliko god da nam treba. Onda imamo creeper pickaxe koji kada srušimo nešto, eksplodiramo. Dobro, imamo iron launcher s kojim gađamo, znači, mobove sa eksplozivima i koji nam baca irone kada pogodimo nekoga. Onda imamo ship mount koji kad kliknemo 10 klik na njega daje nam regeneraciju i strength i onda budemo jači. Imamo fireball ovaj staff s kojim možemo da gađamo. Znači kao što vidite ovako. I imamo ovaj parašut koji kao što vidite bukvalno parašut. Bukvalno to je to. Samo imamo govori padobran. I da, to je bukvalno to. Ljudi, nam se uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, bacite like, bacite subscribe. Ja sam bio Lux, ja mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki, veliki pozdrav. Ćao!